I dobro nam došli, dragi gledalci, ponovno naš kanal, najnoviji Paladin suživo video, drugi video što tiče Flank karaktera, definitivno klase ne meni omiljene i definitivno je bilo muke snimiti sve ovo, ali igramo sa Eevee ovoga puta i vidjet ćemo šta ćemo da izabremo, mogli bi da idemo over the moon i ja mislim da ćemo ići sa teleportom ili sa wormom, ipak ćemo ići sa wormom. Ovo je znači naš loadout, igramo Siege, igramo Frog Isle, naš tim Torvald, Seris, Viktor, naravno Dredge i ja kao Eevee, u njihovom timu Drogoz, Androxus, Eevee, Viktor i naravno Dredge kao i u svakoj partiji. Kao što sam rekao, poseban klip dolazi o tome zašto je Dredge OP ili možda i nije OP, vidjet ćemo, ali uglavnom svuda ga ima, u svakoj partiji ga ima i krećemo. Da vidimo kako će ovo da ide. Idemo odmah na tačku, vidimo ko je tu. Ova, dođe vam Androxus, tako lepo beži. Torvald je na tački već, da vidimo ko je tu. O, ne, Drogoz me gađa sa mogo... Bože, kad poginem tako bez veze na početku. Evo je njihova Eevee, nije malo ćemo uspjeti, dođi Eevee. Evo da beži sad, op, pobeže. Malo se vozimo. Stigli smo, evo ga Dredge ovdje ispaljuje. Da vidimo. Dođi Dredge, guramo ga i Torvald. Ne. Dođi vam. Ne, pretjero sam morao da bežim. Idemo od bežanija. Dobro. Može bi neko da nas leči. Androxus je na tački. To je bolelo, boga mi. Uzeli su umeđu vremenu Siege. Uzeli su payload. Dođi vamo. Tu je Seris, sad nas neko leči. Da vidimo ko je tamo. Drogoz pokušava da bude... O, ne. Tako. Drogoz pokušava da bude artiljerija od ozgo, ali odi vamo, ne odi se mrdaš. Dobro, za sad ih držimo. Niko ne gura payload. Odi Drogoz da. O ne. Ko je tamo? Op. Vreme za bežanje. Ne, stvorit ću se taman. Ja, ovaj Dredge. Vidjeli ste kako se lako pogine kad Dredge lepo izbaci svoje granate. Idemo dalje, oni već su izgurali ovdje payload, moramo da vidimo koga možemo ovdje dođi Dredge. Tako je, bravo. Dosta si me smarao. Idemo dalje. Da vidimo ko je tu, leći na Seris. Evo ga, Viktor pokušava nešto pametno da uradi. Dođi vamo Viktor, nemoj da bežiš. Tako, naš Viktor ga je sredio. Okej, njihova Eevee. Evo ga Androxus, ne uzve ulti. Da. Dugo nisam igrao sa Eevee zaista, kažem opet flank nije klasa koju ja biram, baš jako ja prekuđam. O ne, evo ga ulti, dobre, uspjeli smo da se odbranimo. Jako retko uzimam, baš samo kad moram ili kad igramo nešto namenski, znači ovako generalno zaista dosta skila treba posebno za flank. Svi karakteri su svaki na svoj način, Androxus je po meni i dalje jedan od najtežih karaktera za igranje u igri. Tu je i Koga, jeste možda malo lakši, ali također je veoma... Za igranje je specifičan. Eevee također ima dobar damage, sporo puca, delimično je pokretljiva, delimično nije, sporije reload, tako dalje, tako dalje. Znači ima svoje. A sada idemo da flankujemo kao pravi flank. Da vidimo, neko dolazi ovdje. O, Viktor, dođi Viktore. Ne, ne, tako. Ko je to, Eevee? Odi Eevee. Gde ovdje? Dobro, vidimo ko je tu, Eevee, čao. Evo ga njihov Dredge, nemoj da ideš nigde, tako. Evo vidite kako se to radi u pravom flank maniru, mogli bi malo se izlačimo do duše. Dobra, izblok možda i nije bilo najpametnije rješenje, vreme se sklanjamo. Dobro je. Vidimo ko je tu. Eevee, dođi Eevee. Gde ovdje? O, je tako, imaš malo helta, dođi vamo, 3-4 sad, ajde rao. Opet Dredge, pogledajte vi 859, zavis ima dobar damage, ima splash, ima, ali je, boga mi Dredge. Pogledajte koliko područje pokriva ovaj odvratni Dredge. Hm,
neću da ispade da hejtujem Dredža, ali jednostavno kada nečeg ima toliko puno i svuda i uvek u zadnjih nekoliko meseci, zaista što je mnogo mnogo. Ne volim da vidimo ni... Evo, tako. Ko je tamo, Ivi pokušava nešto. O, kako ti je uzela ovu blok i... Doviđenja. Ko je tu? Dredž, doći. Ode bežiš sada. Evo ga naš Dredž gađa. Ne, pobegao je. Odi vamo. Dođi vamo. Dođi vamo i dođi vamo. Ne, dobro. Mislim da nemaju šanse sad da se izvuku od ovoga. Evo malo da se pretvorim u sladoled. Dobro. Idemo dalje. Pun health, leči Seris. Ko je ovo? Ivi? Ivi. Ne, nemaju šanse. Androxus pokušava nešto, ali Torvald ga juri. Ništa. Eto. To je to. Pa ćemo da triumfalno uđemo na tako. To je to. 3 od 4. Kažem, možda ne najlepša partija, ali s obzirom da sam nekoliko partija pre ovoga odigrao sa Ivi, buf, opet ne zna se koja je bila gora od koje. Ova za sada izgleda kako treba. Ili je tim loš, ili ja ne igram kako treba, jednostavno haos. Dobro, koliko je 3 od 4, oni imaju 1, znači samo trebamo da zauzmemo tačku. Pokušat ćemo ponovo da idemo flank, što nam je glavna namena. Zapravo, ko je tu ovog puta, mislim da... A, evo ga, čeka nas Dredž. Čeka nas Dredž, nije dobro ovo. Evo. Znači, nemam šanse 1 na 1 protiv njega ako stigne da izbaci ovaj svoj. Malo se vozimo. Androxus, Androxus. To je jedno. Evo, ko je tu? Opet slagomed. Ne. I opet sam se odledio taman. Dredž mi došlo pravi problem u celoj partiji, ali mislim da dobijamo. 75% nema šanse da uzmu sad ovo, oni imaju svega... Ne... To je tamo. Ajmo na tačku i... Završavamo. To je to, pišem u komentarima ispod nekog sljedećeg klipa. Veliki pozdrav, čao!